Na vrlo posećenoj promociji u hotelu Palace 21. maja predstavljena je knjiga Dragiše Ivelje, Relja, avanture Titovog špijuna. Istorijski smo jedan narod koji mnogo godina unazad ima učešće u tim obaveštajnim službama, počevši od Save Vladisavića koji je osnovao carsku rusku obaveštajnu službu, preko kasnije gospodina Dedijera koji je unapredio američku službu od koje je nastala njihova CIA. Pa onda imamo Jana Fleminga koji je napravio po našem društvu Popovu James Bonda, pa onda imamo opet Mitra Miloševića Perunovo koji je napravio Luna Kralja ponoći i tako. Znači imamo mi taj neki srpski, neki istorijski gen koji je vezan za obaveštajni posao iz Vojvodine. Pred čitaocima je autentična životna ispovest jednog od najuspešnijih jugoslovenskih tajnih agenata. Skup najrazličitijih špijunskih zadataka neustrašivog Titovog obaveštajca. Junak Relja je u prve dvije knjige projektovan da sve sam preuzeo na sebe i obaveze i kritike i sve, da bi napravio takav jedan junak kroz koji bi se projektovali svi naši ljudi koji su radili za obaveštajne službe i svak sebe tu da nađe, da ne bude da ga ja nisam prisvojio, nego da bude to neko, da ne bude to samo James Bond, nego da to bude Relja R7.3 kako je bilo moje kodno ime.